Odgovore koji su dati na moja pitanja u Skupštini su u nivou između neozbiljnog i bezobraznog. A nove vesti ili nove procene onoga što se dešavalo u Obrenovcu, posebno danas u dnevnoj štampi, gde se kaže da je akcijom Srbija voda dignut u vazduh deo puta koji je omogućio da se jedna reka izlije u Obrenovcu, ponovo aktualizuje pitanja koja sam postavio i ukazuje na to. Ja sam o jednom od pitanja pitao zašto nije smenjen direktor Srbija voda. Vrlo je jasno, kad pogledate bilo koji zakon, kad pogledate životnu realnost, da je za gazdovanje vodama nadležna država preko preduzeća koje se zove Srbija voda. U drugom i trećem nivou tu su odgovorni i štabovi, bilo gradski, bilo opštinski, ali postoje kompanija, javno preduzeće koje se bavi samo time, to su Srbija vode. Postoje i Beograd vode i postoje vode Vojvodine i tačno se zna za svaki kilometar bilo koje reke u Srbiji koje je nadležan. Za ono što se desilo u Obrenovcu postoji očigledno podeljena odgovornost Beograd voda i Srbija voda i tu treba dati odgovor ko je za to kriv.